Что это у нас на повестке дня? Крупный. Я. Ну, тебе вырос-то, как с вами от теста закухала с табасом. Герм, надеюсь, кажется, герми шечер мало не рече соту у Беларби. Онай шечер и сто. И одну чашу млека. И он так закухате и добьете тесто лучше. Оставите га заправо да надуđе и два пута га прикухам. И онда га наравно лаку. Uzmijete sebi koliko ćete, otprilike. I malo rasfanjite tijesto, mora biti malo deblje, ne smije biti previše tako. Tako da ćemo mi ostati. Jana, hoćeš šta? A? Hoćeš šta? Što ti htjela? Da mi strujno uključiš i staviš uljem u crno tako. I sad ćemo mi tijesto da rastanjimo malo, pa ćemo onda da... Evo. O, Bože. Kućeš. Sad ćemo tijesto rastanjiti. Znači, ni previše debelo, ni previše tanko. Tako da razvučete, razvijete kako želite. Ja ću ovo morat malo više, pošto sam uzela baš dosta tijesta na prvu. Поставила, включила. Ага. И это, как оно называется, скажи мне. Улей, да. Сделала. Ага. Так вот. Прилки то ovako треба да гледате. Блини узвич мен чашку, которая была у брашну, да се тесо не влипли. И правимо кругове сад. Prašna malo da nam ne zapinju. A ovo sve što vam okolo ostane, to ide ponovo u tijesto. Pomiješa se sa onim malo prije što sam njela odvojila drugu juku. I sve tako, znači dok vam ne ostane, malte ne ništa. Onaj... Sad ćete vidjeti. Još. Ti što tam je te vod? Renješ? Nije li ga poubiralo? Što što? Što hoćete? Akuratnije, akuratnije. Pa ja neku novu šporila, što sad ti došla kolač, prosto. Ćuti bre. Eto, pravimo. Znači, ovo će sad ići na prženje. Сразу же надо? Или можно еще раскатать и сделать? Чего? Ну, еще одно можно. Или вот это сразу надо пожарить, потом это делать дальше? По как хочешь. Вечером я на кружке сам там управила, было мне легче, да, ваку отмах хрене в другую править. Знаешь, я сам отмах у одной пржила, и одной другой я сам отмах, как се каже, правила. Знаешь, как мне легче было. А пошто сам сада овде, ovdje ću prvo da ispržim, a onda ću i druge da pravim. Jedna glas mene neko može, jedna je pržim, drugi pravim, tako u krugu. A sad ću li morat malo sačepka, drugu tijesto, pa tako, jer imam dosta ispeći. 4-3 krofne mi stanem u jednu tarcu, tako da moram sačekati ipak za drugu tijesto. Nema veze, bitno da se ulje dobro zagrije, što je glavno, ona i ovo je šta ovako ubožem nešto da radim. Ništa strašno. Pa više je ničeo strašno.
Znači, one treba i da dobiju zlatnu svoju boju, tu ćete isto vidjeti sad kad budem ja pržila. Stavim pan na struju jer mi ovi drva nisu baš dobro. Ja nada? Batri. Ne treba baš to više. Što da nje nada na stol? A, dok ovo ne cijenim, prije sam ne cijenim. Dok ovo pita ne cijenim drugi rekli tu. No, eto, ja se iskreno nadam da će biti opet ukusne, jer neku noć su stvarno pojeli. Jama i ome baš puno, dok sam ja pekla. Znači, ispečem jednu tur, donesem ovdje njima, drugu tur, ispečem, donesem djeci. I tako sve jedno četiri ture sam ispekla. I tako da i nisam, koliko sam ja pojela, dio sam tri, sam boga. Tu ono što sam ostala. Sad će nas budem pekla, odmah drugo grabim i jedim, bo nema briga. Da se bezvijedim odmah. Eh, ja ću sad donijeti tavu, da ovo skitim, da mogu tamo prenijeti prže. Da mi bude lakše, da ne nosim ovako po rukama i tu. Ili nešto ono treba mi, samo, eto me zanimati. Okej. Tu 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 tu. Ali mene još na polje radit. Mislim da se ulje relativno pošlo da se grije, tako da idem dalje. Sa iste pare što bi ima reći. Radit. Da. Možda pozorim čujete primjer kosi, ali ne čujete, tako da, ja ne znam. E, sad će ona na prženje. Ne znam što ti tamo još. Ti gore. Ti tam, ti gore. Znači, i ne pokušavam da stavim jednu na drugu, tu sam par puta prtla, sam ne znam koga sam tačno vidjela. Stavim jednu na drugu, on poslije, ne strašno da sam zalijepi jer to ipak je ispred i ono se lahko lijepi. Ja bi na tvojem mjestu sad bi jedan bi raskatala išao. Da, još jedno. Da. Pa kad će ovo ispršiti? No sad, pa kad mislim, nadam što bi tava bila i ulije bila ili nulu. Pa da će se dobro ugrijela, da bi sam rekla ide pršiti. Toka, eto, vod, uključila, išao nije ugrijelas dobro. Pa tu ja, a mi kada, nikad je se nešto. No čekaj, da je šas ja vezmu ovdje vod. Ove. Gajdjom pržit. Ja. Tako, da idete samo da pržite. Malo bolje da čujete primjer, samo sekundu moram svjetlo paliti, jer ne vidim. Ovo prvu ćemo sad tako, nekaj, nisam malo bar kartuljica. I potom sražu neće mut, saharom posipaj. Da. Ono tada tak vkusnije, sladinkaje. Šećer u prahu sam samljela, ali mi nije to tu. Znači, nešto mi nešto masno. To. To. Ovo ću danas ne stavio jedan tanji. I da uločim ovu prvu krotnicu, baš da vidim od čelu. Neko je sam pospala, ova ne ispala, više nisam pospala. Ovo što nije uspala šećer. Tako je šećer, jedan.
тяг да само с мога да става. Сега едно право, само не да ми да спомай, сега че я си това. Ой, какво да. Чека, че го друго да ми. Treba će nam neka djelica, nešto, gdje ćemo uvaditi kuku. Tako da ja ću za to obinu. Pa sad ćemo da vidim. Što je kako to? Što je to? Tek odstala iskreno, ali mi je žao sva što ga moram ispiljati. Ja! Aha, co robisz? Tak to jest. Ja tak, tak. Jak ulje fino może. Czujcie, kto go. Mislim da je ova prva dobra, što je super. Tako da ćemo da vidimo sve što se dešava. Uvijem će položak se malo ohladi jer je vrelo, ne pada mi napam da je vrelo. Baš je ulje zagrijano. Vkusna? Hoćeš malo? Vruće. Hajmo vede. Sada nemojte puno, malo će vas uvijek. Nije tišu. Nije. Evo vidi tamo kako se napuha. Gledajte. Da, da. Od kada vam tako napuhnjet, naravno tako je dužen. Потом еще не это вот, еще они не поджарились хорошо, ну, а да. Ты уже их поворачиваешь, не трожь. Да. Когда они будут трава кафе? А? Когда они будут трава кафе? Нет. Мы, у нас называется это пончики. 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 У меня когда мама правила. Я не правила, мама правила. Зачем? А? Ты знаешь, что я с тестом. Не знаю. Не дружу. Некие знаю и да надойду ваку управо, когда я най окрину на другую сторону. Так куда? Ovo mi se sastavljeno već, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123,
Такие лепые. Ovim krošama nisam zadovoljna, ako ne ponuđu, jer krajno nisam. Da li je to bilo na germe ili za čega je, glavno nisam zadovoljna. Vidjet ćemo drugu turu. Čas ja vezmu. Тебе тонирчик один. А, не успела. Оп. Успела. Успела. И так. Пускай остынут. Sama, ali nije jasno nikako to da je ovdje. Ничего страшного. Оно же не упало на пол, правильно? Упало и будет, там где треба да будет. Шта че? Вкусные? Угу. Шта та твоя свеша и корявая, можешь свеш пробовать. Йо, я надеюсь, как тебе вкусно. Ну, конечно, вкусные. Я когда-то, ну как-то я вообще не умею есть. Хочу немножко. И сфере муку. Каждый долг едет, каждый долг едет, каждый долг. Namjerno nikome da se pravdam, ja ovako pravim, pa ovo hoće mi gledao, nek napravim i pokuša, ako neće, ne mogu da vrati, ja ga ne tiram. Samo znam da sam nekim od puno bolje više nego sada, ali to je koji razloga ne znam, ali ovdje se stvarno ukusne. Jer ovako sam ja malo više kiso razlila panje nek što sam trebala. Palja tu druga tura kada bolja. Naravno šećer u pravu ide, ali ovo meni je razlijer želi da mu soli po šećerem, tako da... No, problem. I ponovo rupere. Jer je bio zabravi kašku. A kućeš tu je to, daj mi objasni. Thank you.
lagano moramo iz drugu curu da pretimimo. Ove nek stoje, ništa im neće biti. Mi idemo po drugu turu. Там не сгорит, Фатима? Фанда. Давай. А сейчас будет. Я сама скажу, секунду, такого тура направим. Znači, sad moram kasnati isto. One, vidim, one samo više rastavljane što...